približava se i 25. maj, kada smo sa velikim entuzijazmom obeležavali dan najvećeg sina naših naroda i narodnosti. To je sada priča. A još jedan glumac tumači lik Josipa Broza. O tome Milica Gaci. Milice. Beogradska premijera predstave Titov tajni dnevnik održana je u petak, 24. aprila, na sceni Teatra 78. Reč je o monodrami po tekstu Miloša Nikolića, a o izvođenju glumca Milenka Pavlova, za koju je na 13. festivalu malih scena Monodrama Srpske osvojio nagradu za najbolju monodramu. Ja vas posmatram. Ako niste znali, ja vas gledam, znate. I mogu reći da je to dosta dobra i napredna televizijska kuća. I pogotovo je dobra ta emisija šta je vodio kako se, majko ti Bože, Žika i ta njegova, Šarenica. To je dosta dobro. Ja naročito volim da gledam sve te omladince moje, a naročito ove omladinke što dobro pjevaju. Ja sam to oduvijek volio. I ja vas pozdravljam i samo tako možete nastaviti. O čemu razmišlja Tito večeras na sceni? Večeras na sceni zove se Titov tajni dnevnik. To su male sitnice koje nije znao narod. Ono što se događalo u njegovom bliskom okruženju između njega, recimo i generala koji su se međusobno borili ko će da mu šeta kerove, recimo, a zatim između njega i Bartona kad su bili na Brionima, zatim taj njegov dnevnik koji on piše o tome, pita se da li je on čovek ili nije čovek ili je vođa. Jer on mora čitavog života da glumi i kakav je kad se opusti. To kad se opusti, to je sad u ovoj predstavi. Šta mislite, kako će predstava komunicirati sa ljudima koji nisu odrastali u Titovo vreme, prosto nisu živeli sa tim parolama, sa mislima, sa obeležima onog vremena? Pa ne znam. Mladi uglavnom idu u pozorište i to je lepo od njih. Mada idu i stariji, uglavnom mladi izlaze. I oni ga ne pamte. Oni znaju ono s televizije, ono što su videli i tako dalje. Mislim, to malo što sam do sad putovao i igrao, njima se to dopalo, pogotovo što je pisano kao satirična jedna priča koja nije eksplicite komedija. Ona jeste komedija, ali jedna rafinirana komedija i tako dalje. Oni baš burno reaguju i to im se dopada. Ovo je vaša 4. monodrama. Dobro se snalazite u tom žanru, kao vaše druge kože, rekla bih. Pa eto da vam kažem, mislim da svaki glumac mora da ima po jednu monodramu. Uspešno, neuspešno, sasvim sve jedno. I to što je pokojni Žigon meni govorio, mi smo dugo i puno smo radili, ja sam puno igrao kod njega. Rekao je da svaki glumac mora da zna 10 svetskih monologa, dakle i Šekspira, Molijera, Čehova i tako dalje. I pesama i što ja znam, jer to nam je zadatak. Sad, bez obzira, mi u društvu uvek imamo onu čuvenu rečenicu glumac kaži nešto smešno. Srećno onda večeras. Uživat ćemo. Ja sam onda govorio Jovanki, gledaj, bogati Jovanka, koliko to ima srećnog sveta, jeli? Svi su srećni jer imaju Tita. Kad im je teško, kad imaju muku, oni znaju da imaju nekog u koga mogu da vjeruju, oni imaju Tita.